Ja govorim sad. Ma hoćeš da prekidaš, bre. Znaš da te prekinem, jedno da bit će u direktno. Imamo priđamo ko Džajić što ti priša. Pa šta je problem? Pa šta je opet problem? Prostakluk. Misliš da se neko plaši tebe? Prostakluk. Pa ne, nego ti misliš da možda manipulišeš, bre, da, ne, i da prekidaš. Ja sam tebe saslušao, fin. Sa vama uopšte ne manipulišem i uopšte ne želim znači, da se upustam se radi u vaše blato i okay, prostakluke. Ajmo da čujemo... Ma ti si, bre, moralnik, mizavac, bre, mislim, bre, čoveče, ti pričaš o blatu.